tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti sa mnom, hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, za nama je tako lako, ti samo reći Wings. U prošloj epizodi Trix su otišli u Wildland da uhvate Bloom. Stella odustaje od modne revije na plaži kako bi pomogla Layli i Musa je odlučila da veruje Rivenu. Tako da su obe zaslužile Charmix. Bitka u Wildlandu. Spremite se! Stella, Musa, Bloom i svi Pixi, vi možete da letite. Spasite se! Nećemo! U ovome smo svi zajedno. To, svi će biti gotovi i Bloom je uhvaćena. Neki loš predosjećaj! Kolektivno žrtvovanje, romantično! Imam mnogo bolju ideju. Prema onome što se prošli put desilo, kakve su šanse da je ovo istina? Hej, kada ti mi predloži taktiku, majstori magije ga slušaju. Zahvaljujući Rivenu znamo put kroz ove nevidljive mreže. Ali čudovišta ne znaju. Nije loše. Pratite me. Timi, šta je sa tobom? Požuri! Ako stojimo ovde, namamit ćemo čudovišta da krenu ka zamci. Onda možemo da pobegnemo kroz deo koji nije pokriven mrežom. Tamo, tamo i tamo. Neverovatno. Upali su u sopstvenu zamku. Nisu svi, pazite! Svi pratite Rivena. Timi, nećemo moći ponovo da prođemo kroz zamku ovako u grupi. Morat ćemo da se razdvojimo. Drugari! Ne čuju me! Morat ću sama da se izborim sa ovim. Ne mogu da verujem da su uspeli da pobegnu. Kad bih samo imala svoj Charmix. Obzirom na sve, imala sam sreće. Nema izlaza. Ovo je kanjon. Odavde nema izlaza. U redu, šta sad? Hajde da se vratimo u kući. Čudovišta i trolovi se ne uklapaju u moj tip odmora. Vi glupa stvorenja. Vaš zadatak je bio da uhvatite Bloom, a ne sebe. Zahvaljujući Wildlandu, magična moć Wings je ravna nuli, dok je moć našeg Glumiksa
dovoljno da kontrolišemo sva čudovišta. I sva čudovišta ovde su najgora čudovišta. Darcy, misliš da možeš da ih nateraš da rade za nas? To ne bi trebalo da bude problem. Biće nepobedivi. Ako nas ta stvorenja budu uhvatila, gotovi smo. Moramo da se pripremimo za sledeću borbu. Steve, šta je bilo? O ne, Lejla! Još uvek nam se nije pridružila. Prošlo je dosta vremena. Kaže da je pronašla parče materijala od njene haljine blizu litice. Lotit, da li možeš svojim očima da pronađeš Lejlu? Hajde, idemo! Ne brini, Pip. Naći ćemo je. Naravno, moramo da pronađemo Lelu, ali isto tako moramo da se pripremimo za napad. Morat ćemo ovde da postavimo kamp. Da li neko ima ideju? Pitaš Timija za ideju? On je naš šef za napad i odbranu. To je njegov posao. I niko u tome nije bolji od njega. Da, svakako. Bloom, Pixie neće moći da nam pomognu. Idi sa njima i pronađi Lelu. Naravno da možeš da ideš, Digit, ako je Timi rekao da je to u redu. Budite pažljive, ha? I dovedite je u jednom komadu. Imate moju reč. Dobro sam. Dobro, sad je sve na nama. Timi, stvarno hoćeš da posečemo sve grane sa ovih balvana? Pa naravno. I Rivene, kad završiš, hoćeš da mi pokažeš tvoj dizajn za klopku? Hoću. Mislim da ne mogu još dugo da koristim ovaj mesečev magnetizam. Samo još malo. Bravo, devojke. Gotova je brana. Sjajno. Ako sve bude išlo kako treba, neko će biti iznenađen. Da ima moj Charmix, ovo bi išlo mnogo brže. Laura, moraš da budeš strpljiva. Još uvek nismo dobili šansu. Hej, devojke, potrebne ste nam. Inversio animali. Inimiti. Wow, magično rasterivanje. Izgleda da si ipak slušala Grizeldine časove. Nisam uopšte, prirodno sam pametna. Dobro ljudi, punite! Juza, da li imaš dovoljno moći Charmixa za kratak let? Mislim da imam. Da li je neko nešto čuo o Bloom i Lejli? Ne još. Nadam se da se Lejla nije izgubila. Biff, gde si? Znam da sam obećala da se više neće osjećati usamljeno čak i bez tebe. Molim te, oprosti me. Možda me čeka ovdje unutra. Ako Riven može da špijunira Trix, mogu i ja. Imamo dovoljno stvorenja pod našom kontrolom. Napašćemo iznenada i izbrisati ih sa ovog sveta.
Stormy, budi fokusirana na naš glavni cilj, hvatanje Bloom, i drži zmajeve dalje od vode. Oni mrze vodu isto koliko i ja. Hajde, idemo! Okej, društvo, to bi trebalo da bude dobro. Šta Timi? Ovo je nelogično. Darker hoće knjigu, ne nas. Zašto su uopšte Trix došli da nas napadnu? Drugari! Trix i čudovišta su krenuli ovamo. Izgleda da traže Bloom. Evo ih stižu. Svi na svoje pozicije. Tehna, ti ideš sa mnom. Ajde! Dobro, svi smo spremni. Hajde! Ne mrdaj, moramo biti sakriveni. Baš smo popularni, čak i u šumi svi hoće da nas vide. Vreme je da spustimo branu. Mala slatka koliba, hajde da ih srušimo. Mjuza, idi pomozi ostalima. Nemoj da brineš za mene, u redu? Dobro. Idi. Timi, ovo neće uspeti. Dosta je bilo, ja sam Vila. Magija Vinksa! Magija Vinksa! Ne, Stella, čekaj! Zrak sunca! Stella, ovdje u Wildlandu nećeš uspjeti da ih povrediš direktno magijom. Mjuza, napravi zvučne talase, treba nam poplava. Ja, jesi li siguran? Da, hajde! Mjuza Magija Vinksa! Charmix! Zvučni talas! Zmajevi, vratite se! Bravo, Mjuza, bravo! Gde sam? Tako je mračno. Ne, potpuno sam sama. Molim vas, pomozite mi. Ne želim da budem sama. Ovo je noćna mora. Šta je to bilo? Svetlost? Da li je to izlaz? Hoću da se vratim. Hej, ova čudovišta traži Bloom, a ona nije ovde. To znači da smo sigurni, zar ne? To je izlaz. Ali je mnogo visoko, a ja ne mogu da letim. Ništa ne mogu da uradim. Mjuza, sigurno je sada napadnuta. U velikoj je opasnosti, a ja sam ovdje zarobljena zbog glupih strahova. Osjećam se moćnije nego ikad. Magija Vinksa! Dobro, vreme je da se vratim na svetlost. Lejla! Lejla! Wow, dobila si svoj čarmix, čestitam!
Svi smo srećni zbog tebe. O, hvala, Pif. Ali gde su ostali? To će ih zadržati dok mi odemo da potražimo Bloom. Moj si! Ko je sad glavni? Brendone, začarano voće! Neverovatno. Voće stvarno deluje. Gde se Bloom krije? Ne smemo da se vratimo kod Darkara bez nje. Hej! Timi, što to radiš? Ta mala koliba je jedino mesto gde bi mogla da bude. Napašćemo je zajedno. Hajde prvo da zgazimo crva. Nervira me. Brže, cveri! Zgazite majstora magije! Ne, Timi! Ovuda. O, zvuči kao da se već bore. Eksplozivne pečurke! Čato, jesi li dobro? Logično, je zarazno. Pazi, Timi! Nema zbog čega da brineš, sve dok je Sky tu! Sky, tu si, zar ne? Naravno da jesam! Hej, šta je to bilo? Dobro, Trix! Hoćete da se igramo? I još jedan. Smiri se! Šta to radiš? Ti terište! Okej, Timi, sad su ravni! Dobro je! Bravo, Sky! Nećeš nas lako zaustaviti! Šta je bilo, tigrice? Sad ne možeš da uhvatiš ovog malog miša, a? Rivene, sad! Rivene, mrzim te! Lepo. Ja ću se pobrinuti za ovo. Bez veze. Hajde, moj verni konju! Sravnimo ih sa zemljom! Pazi! Okej, društvo, vreme je za akciju! Dobro, gde je Bloom? Nije ovde! Ovde u Wildlandu tvoja magija je slaba. Predajte se, jači smo od vas. Pogrešio si, ima nas više. Ipak ću morati da izigravam heroja. Hajde zajedno da ih napadnemo, nemaju izlaza. Baš dobro, Timi, jedan pogrešan potez i gotovi smo. Moć iluzije. Moć leda. Moć oluje. Gotovi ste zauvek. Ej, drugari! Jesam li zakasnio? Helio! Helio, u pravi čas! Zahvalite se Timiju, on me je pozvao da vam pomognem. Morao sam da idem obilaznim putem. Timi! Timi! O ne! Timi! Hej, Trix pokušavaju da pobegnu. Pustite ih. Hajde, moramo da izvadimo Timija odavde. Izvini, Tehno, opet sam te izneverio. Izgleda da me dobro poznaješ.
Mislila sam da te znam, ali pogrešila sam. Baš sam bila glupa. Danas si bio fenomenalan. Stvarno? Mislim, nisam ništa specijalno uradio. Riven je dizajnirao klopke, a Brandon i Sky su preneli sav težak materijal. Ali ti si sve to smislio. I to nije poenta priče. Ja sam te pogrešno procenila, nisam uzela sve u obzir. Tehna, jel ti to plačeš? Timi, stvarno nisam htela da te ne volim, znaš? Tehna, ta rečenica stvarno nema logike, da li to shvataš? Hej, drugari, pronašli smo Leilu zdravu i čitavu. Odlično, odlično. Smo se prehladili, tiho! Tako je, ovo su poslednja dva. Hvala ti puno, Helio, u ime svih nas. Nisam mogao samo da posmatram, iz nekog razloga. Hej, drugari, Pixiji su ozbiljno bolesni. Nakon što smo pronašli Leilu, udahćuli smo neki čudan polen. Zašto se šuma okreće? Pokušala sam da ih izlečim, ali moramo da ih vratimo u selo. Drvo života će sigurno moći da ih izleči. Ako niko nema ništa protiv, proglašavam ovaj odmor zvanično završenim. Ja nisam za. Neću još uvijek da idem, tek sam stigao. Onda ostani, ali ja sigurno idem odavde. Flora, pre ili kasnije ćeš morati da mu kažeš kako se osjećaš. Znam. U sljedećoj epizodi Pixiji su bolesne, zato će ih Leila i Flora odvesti da ih izleči drvo života. Ali i drvo je bolesno. Flora će morati da pronađe način da ga izleči. U Alfiji Darkarov plan počinje da se ostvaruje, a Avalonov identitet je konačno otkriven.